će odlučiti Miloše sutra, tako? Da, bo. Kamenčići su napisani, Jovici, Milošu, svima su napisani. 24. godina. Dogovoreno. Evo, sad ću malo, sa Dijojkom prvo. Može, može, može. Samo da uzim piksu. Može pivo. Uzmi pivo. Gdje brani? Uzmi pivo. Ljubo, daj još jedno pivo što imaš. Stalo pola. Evo, samo da se čujemo, samo da se čujemo! Pošto je Dijele najmlađi bubnjar ovde, on će prvi pitati. On je počeo pre koliko godina da? Godinu i po dana, ima je do 25 godina, ima. 60 godina. Ajde da se čujemo. Ljudi, začunajte, 62 godina mi sad koliko godina. E sad, da nam kažeš koliko je naporno u godinu. Pa meni je bilo mnogo naporno jer ja... Mi si naučio. Pa ne, u moje vreme se nije moglo i... Oni sad, neću da kažem da... Ovi momci sad što sviraju i što uče, mnogo bolje mogu da nauče nego što smo mi to radili. Jer mi nismo imali od koga da učimo, drugo nismo imali materijala da naučimo, niti smo imali videorekordere, niti dekove, niti bilo šta. Znači, jedino što smo mogli, to smo išli u Beograd da gledamo neke bubnjare tamo, od njih nešto patali. Drugo, muziku smo slušali, ono vreme se slušala pop rock muzika, znači, i dosta je bio zastupljen na Evergreen. Znači, sve što smo slušali, slušali smo Radio Luksemburg, to je jedina stanica koja je u to vreme pustila tu muziku. Kod nas u Beogradu se to nije slušalo, je tek uzimalo maha. Oni bi su bili slobodno zen. Pa još. E sada, pričaj nam malo kako je to u Plani počelo. Koliko ja znam, to se je rešilo za 10 minuta. Da, u Plani. U osmom razredu. Ne, pričamo o ovome što je bilo. Da, ja rekao ti je početak sam. Ne, to. Kako su se oni okupili? U Plani smo se okupili, u stvari ja sam bio u DOS-u gore, to je ona zgrada kod, preko puta Doma omladine. Sada vidimo kratka traka. Da, ovo, to je bila zgrada DOS-a i počeli su izbori. I mi smo videli da nam kradu izbori. Izašli smo napolje i onda se narod počeo kupiti isto ovako, počeo se kupiti narod i ja sa našim odbornicima, DOS-a, jer oni tada još nisu bili odbornici, kažem ja njima, oni hoće da, znaš, prave proleze, šetnje po gradu. I ja kažem njima, reko, slušajte, da bi to bilo mnogo bolje, mnogo zvučnije, da ja dovedem moje bubnjare. Da. Kažu oni, dobre, ako možeš dovedem. Ja samo krem telefonu i džigiju. I za 10 minuta? Za 10 minuta. Jer su oni već formirali bili kolonu koja je trebala da krene. I onda smo mi, kad smo stali ispred kolone, upi džigi me piti, šta ćemo da sviramo? Rekao, ja ću da počnemo, ja te znam. I to nazovemo ritam slobode. Mi smo prvi, u Srbiji smo prvi izašli iz zgrade, iz objekta, iz studija, iz ovoga. Dobro, ja ne mogu da kažem, Dragoljub Pugljan, on je prvi počeo to, ali je počeo u studiju da svira. Da. Mi smo prvi na ulici u Srbiji izašli. Znači, po nečemu smo uvek prvi, prvi odbor u Plani. Jel to ne zasluži aplauz? Ne. Pa nama, sad ću da se nadrežem na ovu istu temu, nama je falila kondicija u šetnji, ne u udarnim lukama. Jer smo mi prelazili po jedno 10-15 km šetajući po Plani, a to je bilo jedno 5-6 večeri. Znači, prošli smo otprilike oko 100 km. Znači, a da bi to, ja to govorim i ovim mladim bubnjarima, evo i moj sestrić je tu, on je učenik kod mene, Ruben, odavde iz Karlog Sela. Ja to svima pričam, najbitnije je vežbanje, vežbanje je sve. Sve ostalo se lako nauči, samo treba. Gde je čovjek? Ja nisam, sada je tu. Odi vama, Filip.
imamo ovde bubnjare, da čujemo sad kako oni bubaju. Ajde, dobro. Ajde, jedan prvo. I sad vi pričajte da nije trebalo organizirati ovo veče, vidite ih nasledi. Evo, to je taj momak, ja, sale. Gde si? Evo sam. Sedi ovde od visoko da te vidim. Ja njemu stalno pričam. Mislim, evo to će ovde. Da je najbitnije, kažem. Sve može, pazi, svi veliki bubnjari. Ja sam slušao pre neko veče ovog Raleta. On je čest bubnjar. Radi će li izme Raleta, Matur je bubnjar. On je upotrebio jedan žargon koji mi bubnjari često upotrebljavamo. Kad ga pitao koliko si vežbao, kada je 200 godina. To znači da čovjek spava sa bubnjima, mora da se veže, bubnji mu staje pored kreveta. Da. U stvari svaki instrument bi morao da se veže. Ti misliš da je Mišić u zubaru lako kad pupi, pored njega sedi tamo i bije svaki dan. Lače vati zub. A gde je Sale Ludona? Gde ovde? Sale je ovde. Sale, dođi sa nama. Uzmi solicu sečeva. Kupi, što si ti pobegao? Što si pobegao? Sedi se slobodno, ovo je manj. Možda budemo svi indijanci. A, može, aha.
kako trebalo. Pa ja sam napisao glumcu, nisam napisao indijanca. Pa dobro, to je to. No, ne do klinicu. Indijanci su glumci kod Amerikanci. Evo, evo, evo. Pa hvala ti na ovo, ti znaj, a samo si... I drugi put. Žao me što osade mali. Bio si veliki osade mali. Pa nisam u srpno sve uje. Da moraš ti da budeš i u KKKK. Ne, politiku ne mešaj. Rekli smo politiku ne. Mi ćemo ponedeljak ispred opštine iz SUP-a zalupati, otvaramo jula, šemo, idemo kroz grad da smenimo i ovu vlast. Idemo jula. E, idem i ja. Ne, to je jula. Ko je rekao? I ti ide? Ja. Jel idemo? Jel lupate? Ide ovaj moj. E, da te dovezu. Obavezno. Navikli smo ovde na predstave, navikli smo na nešto drugo, ovo nas je malo razbilo, ali nadam se da se nalazimo u diskoteci i da je taj prostor logičan i mogućan da se i ovo desi ovde. Desi se ovde i drugi stvari još, vidjet ćemo da. Gospodin Cetar, vam nije sve to ruči? E, aplauz za Cetar. A tebi, Branko, tebi prije. Nema prosa ako ti priče. Đuka! Đuka! Ja koliko znam, koliko sam mogao da pratim tvoj rad, šta ti kažeš ovim momcima? Da se čujemo. Samo treba da se sluša. Evo formule, samo treba da se sluša. Ništa drugo. A ti inače ne lupaš. Pa, može. Gitara je isto ritmički instrument u desnoj ruci. Ali umrte lupaš ruke? Pomalo. Aj, izvolite. Ne, samo ja. Gitara je specifičan instrument zato što je desna ruka ritmična. Da. U gitari. Znači, kad bi neko uzeo palicu nekako i udarao u bubanj, to je isto kao i trzalec. Da. Znači, evo, sad se nuče. Desne ruke. Ko će da bude ovde gitarist? A bubljari? Ja, svi. Ja neću ući. Ja? Pozivam. Pumpi, koliko ti treniraš dnevno da bi imao ovu kondiciju? 3 sata nemoj. 4 sarme dnevno. Da piše me. Ja ti pumpi. Komšiluk zna. Pa ja ću pitati Mišu Zubara kako ti treniraš. Mišo, on je oduševljen sa mnom. Vi ste najbolji. Sad bi još to da nam pokažete neke ritmove koje mi ne znamo, recimo, dile, da nas malo učite. Kođe? Vigi Bao, pošto učite da učite. Učitelj prvo na to. Sve učite, pomijeli su vaši. Ćemo svi zajedno ili ovako? Ne, svako, co, pomalo, po jedan. Pa nam reci šta. Ajde ti, ti. Otpire parkani, šta je? Mi ne, ajde. Ajde, reci, rumbo nekako, desnika.
tačno, pa zajedno da sviramo. Ajde, jedno. Vlaši. Dile, ti ćeš biti da držiš do pijaša. Može, brate, ko će da igra?